Prema rečima potpredsednika vlade i ministra odbrane Miloša Vučevića, iz tog razloga mu je srce puno. Vojska Srbije, bez obzira na to koji je datum, izvršava svoje zadatke, čuva Srbiju i brine o bezbednosti građana. Iako je danas lepo božićno jutro, najradosniji hrišćanski praznik, pripadnici Vojske Srbije, bez obzira koji je dan i datum, izvršavaju svoje zadatke, čuvaju teritoriju Republike Srbije, staraju se o bezbednosti svih građana Republike Srbije i zato je moje srce puno. Veoma sam privilegovan i počastvovan što zajedno sa generalima, komandantima, oficirima mogu da Božić jutro provedem sa pripadnicima 3. brigade ovde u bazi Medevce, u Jablaničkom okrugu, kopnenoj zoni bezbednosti, blizu našeg raspetog i svetog Kosova i Metohije, i da u ime svih građana Republike Srbije i čestitam Božić i čestitam Novu godinu pripadnicima Vojske Srbije, da im se zahvalim na onome što su radili i što rade za svoju otadžbinu. Govoreći o vojnom pozivu, ministar odbrane naglasio je da to nije običan poziv, niti običan posao. To nije običan poziv, to nije običan posao, to je nešto više, to je nešto što vas vodi kroz ceo život i što svi građani Srbije, siguran sam, poštuju, cene i vrednuju. Neka živi Vojska Srbije, neka živi naša Srbija. Komandir baze Medevce, kapetan Milan Smiljković, informisao je ministra Vučevića o zadacima u odseku odgovornosti i organizacijom života i rada u ovoj bazi. U razgovoru sa pripadnicima Vojske Srbije, ministar odbrane uverio se da zadatke na obezbeđenju administrativne linije i kontroli kopnene zone bezbednosti izvršavaju odgovorno i profesionalno, garantujući sigurnost svim građanima Srbije.